Zoran Kalezić preminuo je danas posle duge i teške bolesti u 73. godini. Folk pevač od kraja prošle godine borio se sa karcinomom pluća, a nakon što je saznao dijagnozu bio je operisan u jednoj crnogorskoj bolnici. Međutim, svestan da se radi o podmukloj bolesti koja je u svakom momentu uznapredovala, sve češće sećao se pokojnog kuma Tome Zdrakovića koji je preminuo od raka prostate. Sada sam polako krenuo na put ka mom kumu Tomi. Uskoro ćemo se sresti, ali imam još nešto da uradim do tada. Čekam koncert u domu sindikata da još jednom čujem note koje sve organe vraćaju na pravo mesto. Imam potrebu da još jednom vidim sve te ljude u publici, rekao je Kalezić nedavno i kroz suze. Iako je nakon operacije bio medijski aktivan, posljednjih nekoliko mjeseci potpuno se povukao. Pevač narodne muzike Zoran Kalezić, koji je preminuo danas pre izvesnog vremena, saopštio javnosti da se suočio sa najtežom borbom kada je saznao da boluje od opake bolesti. Zoran Kalezić gostovao je u jednoj emisiji u kojoj je govorio o svim aktuelnim temama, a tom prilikom dotakao se teme novca. Međutim, on je, kako kaže, shvatio da novcem ne može da kupi ono najvažnije, a to je zdravlje. Ja sam na vreme očima dušu napojio lepotom i shvatio šta je novac, a šta ja novce mogu da kupim. Mogu da kupim par godina života, borim se sa ovim kancerom i onda malo da poboljšam neku terapiju, ali ništa mnogo. Ne mogu da se spasem, rekao je pevač svojevremeno. Kalezić je svojevremeno otkrio da je dalje posvećen muzici, a da dijagnozi prkosi. Nikada nisam prestao da se bavim muzikom, mene bolest ne interesuje. Time neka se bave lekari, neka oni leče moje kancere kako znaju, a ja ću da živim ovako kako živim do kraja. Ne želim sažaljenja, prkosim svemu onome što je dijagnoza, prkosim jer pripadam onim ljudima koji su rešili da se bave najlepšom stvari, a to je muzika. Ja sam pripremio CD sa 9 novih pesama, a najponosniji sam na baladu koju sam posvetio ženi Ireni, pesma o Ireni, koja će biti nešto najlepše što sam uradio u svojoj karijeri, rekao je Zoran nedavno, a tom prilikom otkrio je da mu se posle 25 godina javila Natalija Preočin Samardžić, inače autorka njegovih hitova Šta će meni vino i Drugovi, meni se ne peva. Zamislite da mi se žena javi posle 25 godina, a pozvala me zato što u medijima je pročitala da bolujem od kancera. Natalija je bila zabrinuta za moje zdravlje, te sama se ponudila da mi pomogne, što je na kraju i uradila. Ona i naš kum, inače sveštenik Gojko Perović, koji je kum mojoj supruzi Ireni, nabavili su mi nektar i jastuče, koje kruži svetom. Da znate, to je velika svetinja i ja sam na tom jastučetu spavao 2 mjeseca. To mi je sigurno produžilo život, kao i moj pozitivan stav o svemu ovome.